Ovdje imam 600 grama integralnog brašna i prvo što ću raditi, u 480 ml tople vode rastopit ću 25 grama svežeg kvasca. Pa ćemo kvasac razmutiti. Zatim ćemo dodati so u brašno, dodat ću 1,5 kašičicu. Pa ću sve to promešati. Dodat ću 3 kašičice suncokreta, zatim 3 kašičice čija semena, i dodat ću 3 kašičice semenki bundeve. Zatim ću dodati u brašno rastopljeni kvasac. I sada ću zamesiti testo. I tako ću dobro umesiti i izraditi testo sa varjačom. I kada sam umesila testo, prekriću je sa prozirnom folijom i ostaviti da odstoji 30 minuta. Testo je naraslo, skinut ću foliju i samo ću ga malo premesiti. Testo je spremno, ovdje sam pripremila tegle sa ovim širim otvorom da možete lakše da izvučete hleb i sada stavljam gumice u vrelu vodu da se dezinfikuju. Zatim ću svaku teglu premazati sa uljem, dno i sa strane. I tako svaku teglu odradimo. Zatim uzimamo testo i punimo u tegle. Tegle ne punimo do vrha, nego do polovine. Malo pritisnite ovako da izađe suvišan vazduh iz testa. I evo dokle smo napunili hleb, do polovine tegle, ostavljamo da odstoje 10 minuta, a dotle uključujemo revnu da se zagreje na 200 stepeni. I nakon 10 minuta premazat ćemo testo sa uljem. I tako ćemo odraditi u svaku teglu. Tegle zatim stavljam na rešetku i nosim u zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 50 minuta. I evo hleb je gotov. Izvadila sam ga iz rerne. Samo budite pažljivi, tegle su vrele, koristite zaštitne rukavice. Zatim ću staviti zaptimne gume. Pomozite se ovako. Pa ću zatvoriti teglu. I tako ćemo odraditi sve tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite da se potpuno ohlade i nosite ih na tamno mesto do upotrebe. Tegle su se ohladile, a ja ću otvoriti jednu da vidimo kako je ispao hleb. Evo vidite kako je uhvatilo vakuum, pa ću se pomoći sa nožem da otvorim teglu. Evo. Kada čujete taj zvuk, znači da smo sve odradili kako treba. I sada ćemo izvaditi hleb.
Evo, lagano izlazi. I evo, pogledajte hleb kako ima fantastičnu boju, prelepo miriše i sada ću ga iseći. I evo, pogledajte kako izgleda hleb. Izuzetno je ukusan i mekan je. I ovako može da vam traje godinu dana i duže. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!